U aprilu one redovne aktivnosti, da li roditelji mogu da se nadaju u novom upisnom roku? April, kao i svake godine, april je mesec kada je upis dece u preškolskoj ustanovi. Trenutno radimo, pravimo presek da vidimo da li imamo mesta i koliko imamo mesta za pojedine uzraste. Znam, prošle godine najviše bilo zahteva za jaslice. Ove godine očekujem isto. Jer u međuvremenu, u toku godine, mnogi roditelji su se javili za koje mi nismo imali mesta za smeštaj, da žele da podnesu zahtev sada u aprilskom roku. Vidjet ćemo tačan datum, da li će od 1. aprila ili od 15. ali bit će roditelji obavešteni na vreme.